Knjiga proroka Zaharije, 11. glava, čitat ćemo 12. i 13. stih. I rekoh im, ako vam je drago, dajte mi moju platu, ako vam nije, nemojte. I izmeriše mi platu 30 srebrnika. I reče mi Gospod, baci lončaru tu časnu cenu koju me precijeniše. I uze 30 srebrnika, bacih ih u dom Gospodnji lončaru. 550 godina Zaharije ovo piše, prorok. U sklopu naših propovedi o Uskrsu koji se približava, čitali smo tamo i razmatrali, brat Bane govorio o tome, o izdajstvu Judi Iskariotskog, kako je izdao Gospod Isusa Hrista. I sada vidimo da je to prorečeno 550 godina nego što se to desilo. 30 srebrnika. Dajte mi moju platu, ako li nije, nemojte. Gospod kaže, evo donio sam vam mnogo toga, donio sam vam sve. Pokazao sam vam oca. Rekao sam da ću umreti za vas, za vaše grehe. Dajte mi moju platu ako hoćete, kaže Gospod. Koja bi to bila njegova plata? Da mu verujemo. Gospod, ništa drugo od nas ne traži, nego da mu verujemo. Dajte mi moju platu ako hoćete. Kaže, izmeriše mi platu 30 srebrnika. To je bila njegova plata. I reče mi Gospod, baci lončaru tu časnu cenu koju me preceniše. Jesam li toliko vredan? 30 srebrnika, pokušao sam da nađem koliko bi to bilo u današnjem novcu. To je jako malo cena. Negdje sam pronašao da je to otprilike 15 dolara. A 30 srebrnika je bilo cena za ubijenog roba. Ako ubijete roba, morali ste da mi platite 30 srebrnih tih nekih novčića. To je bila cena za robu. Dakle, jedna jako mala cena. Duše tamo vidimo kaže da je kupljena jedna njiva za te novice. Da li samo za te i da je bilo još takvih slučajeva. Dakle, to je morala biti jedna jako kratka, mala njiva koja nije bila nešto na ceni. Uglavnom radi se o jako maloj ceni. Kaže, baci lončaru tu časnu cenu koja me precenište. Kaže, Gospod, zar me toliko cenite? Jesam toliko cenim kod vas? I tako je bio ljubio se. Razum predsud. Juda ga je izdao. Izdajstvo je nešto što je najgore među ljudima što može da se desi. Niko ne voli da ima izdajce oko sebe. Znate, čak se dešavalo da neko izda u ratu, recimo, svoju stranu, svoju družinu i onda opet nije na ceni kod tog drugog cara, kralja, jer kaže, ako je izdao svoje, izdaće i mene. Nikada nije na ceni. Izdajstvo nikad i nigde nema cenu. I koliki je lupež bio taj koji je mogao da izda Gospod Isusa Hrista? Da ga izda za 30 srebrnika. On je sigurno mogao mnogo više da dobije za Gospoda. Da je tražio više od fariseja, sigurno bi više dobio. Jer oni su toliko bili spremni da idu, samo da ga uhvati i da ga ubiju. Ali on toliko voleo novac, da je bio spreman i za malu svotu da izda Gospoda. Ovo da, kakav je lupež bio taj Juda. Svi ćemo da kažemo da se složimo. Ali ja bih išao malo naprijed sa vremenom. Došao u naše vreme. I onda bih se zapitao, da li danas ima Juda? Nažalost. Svi ćemo se složiti da je Juda bio lupež i da je za malu cenu izdao Gospoda. Da li mi izdajemo Gospoda? Da li ga mi izdajemo za malu cenu? Za malo svog komfora? Da li izdajemo Gospoda? Za malo svog ugleda koji ćemo dobiti od ljudi?
kad nam kažu ljudi kao ona žena što je rekla Petru, pa i ti si sa njima. I ti si sa tim sektašima, vidio sam te. Ne, nisam, ja sam slučajno možda bio tamo kod njih. Da li za malo svog ugleda izdajemo Gospoda? Da li ako moramo sa ljudima biti, da li se odričemo Gospoda? Za neku privilegiju na poslu se odričemo Gospoda, postajemo lopovi za nešto malo što ćemo se ovajiti. Za neko mjesto u stranci možda, mnogi, u vlasti. Gospod se izdaje za jako malu cenu. I sad i to ljudi kroz celu istoriju rade. Jeste, Juda je bio vrhunski lupež. Ali svi mi smo pomalo ljudi. I svi smo mi pomalo lupeži. Za jako malo se odričamo naše Gospoda. Za neko svoje sitno zadovoljstvo. Za neko vrijeme provedeno ugodno. Zaboravimo na Gospoda. Izdajemo. To Gospod ovog jutra želi da nam kaže. Zašto me izdajete? Za čega? Jer vam ja vredim toliko? Jer me toliko malo cijenite? Jer to je ta časna cijena koju ste dobili da se odreknete mene? Zar je to koliko ste dobili time što ste se mene odrekli? Jer ono što vam ja nudim, što vam ja dajem, je toliko malo u odnosu na ovo što vi imate i što gubite, što bi izgubili zbog mene. Vagajte, kaže Gospod. Precijenite me, cijenite me. Kažite mi šta više volite. Jel više volite da budete sa mnom ili želite tu vašu cijenu, tog vašeg malo ugleda, malo mira, malo komfora. Želite to više nego da budete moji učenici. Ali, radni moji, lako je za druge govoriti da su loši. Ali Boži sud uvijek kreće od nas, od onih koji kažu da veruju. Boži sud je krenuo od Božih ljudi, Boži sud je krenuo od Božih sina. On je morao prvi da strada. Da misli da će drugi bolje proći. Amin. O tome treba da mislimo. Kako provodimo ovo vrijeme koje nam je darovano? Da li ga provodimo time što ćemo sebi ugađati, što ćemo istarivati svoje nešto i time pokazujemo koliko malo cenimo Gospoda? Ili ćemo se truditi da cenimo Gospoda i da ga slavimo? Ovoga jutra o tome razmišljajmo i ovoga puta se za to molimo. Da sam Gospod ispita naše srce, da odbacimo sve što je loše i da se bacimo na savršenstvo, kako tamo kaže apostol Pavle. Mislimo na Gospodnju slavu. Slava, čast i hvala našem Gospodu. Amin. Amin.